se tiče ekipe Zemuna, mislim da se radi o veoma dobroj ekipi. Pratio sam ih, možda nisu imali sreće s rezultatima, ali mi gledamo nas. Radili smo i ove nedelje dobro, imamo da se pripremimo još dva dana. Atmosfera u klubu je odlična i mislim da moramo od samog početka maksimalno ozbiljno da budemo koncentrisani svih 90 minuta i mislim da pobeda neće izostati. Evo, malo pre reče Marko da pitamo vas, fudbalere, kako ste vi doživeli, zaista jako teško, mislim, mi u publici smo tako doživeli, ono što je zasluženo, da osvojimo tri boda, Marko je bio oprezan pa kaže, nehat sudija, da li je nehat ili ne, nećemo o tome, ali zaista, nešto što je jako bilo očigledno. Naravno da je svima žao sad što smo izgubili ta dva boda, idemo dalje, nadam se da će nam se vratiti to u narednim utakmicama. Generalno na mene malo je utiče taj psihološki vojn, jer smo imali ta dva boda u rukama, ali šta je tu, idemo dalje.